bili su ovdje i otišli. Pogledajte kako dobro auto. Ko je tako bogat da mu ovo auto ne treba? A ovo? Mogli su pri odlasku da sve očiste. Pogledajte. Nekad je bio u planu da tu bude autobuska stanica. Koliko ja znam, ovo je državno vlasništvo. A znate kako se kaže kad je državno? I ovo su već očerupali. Evo, gledajte. Da li je moguće da niko ne brine ovo? Dođu i uzmu. Evo ga ovo. Što je zatvarano time? Gledajte, jedno još jedno. Aktor. Da li je moguće? Znate onu pesmu. Čovječe. Čudo nisu počeli skidati ove prozore. Da ih ne podsjeću. Još samo da je otključeno i... A, nije dobro. To je to. Evo ga još jedan. Aktor. Evo, to je to. I nikome ne smeta, čudi me. Ulaz u grad. Momčilov grad. Tamo je onaj prostor sređen. Očišćen i tamo gde se točilo gorivo. Onaj preko. A ovdje? Ovdje ima svega i svačega. Dobro. Koliko ja znam, ovo je državno zemljište. Dobro, sve ovo džubre ne moglo ostane u ova dva kontejnera, ali pogledajte, kontejneri skoro prazni. A i propali skroz. Ovo bi se neko ogrejao ko nema čime. Gde sve meni padne? Da ovako neke stvari snimam. Ja ću da kažem da je ovo bruka i sramota, a vi šta hoćete? A posle kažu cigalu.